Then on the macho like Randy, the chopper go out for granted. This nigga pull up your bandit, the killers understand it. Pozdrav ljudi, stigli smo i do 1000. saba, znači ovo je specijal samo znači da se zahvalim svima koji ste bili uz mene do 1000 saba, svi koji ste mi davali podršku, svi koji mi trenutno dajete podršku i da se zahvalim onima koji nisu bili uz mene i koji su pričali protiv mene u smislu ne možeš ti to ništa, to prošlo je to vreme, to više ne može ništa su radi od YouTube-a, nećeš da prebaciš ni 200 saba, ovo ono bla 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 bla, tako da hvala i njima. Znači, a najviše hvala vama koji ste bili uvek uz mene za moje klipove, koji ste trenutno uz mene i koji ste mi davali podršku. Znači, razmišljam se da li da pravim neki specijal za ovaj klip, ali ono, nema potrebe. Znači, iskoristit ću samo da bi se vama zahvalio i da vam kažem, znači, slobodno napišite u komentaru ovog klipa šta vam se svidalo sve do sad, šta vam se nije svidalo do sad, šta trebam da menjam kod svojih klipova, šta trebam da ostavljam kod svojih klipova, da bi napravili malo kvalitetniji kanal i da bi ono bilo i vama zanimljivo, a i meni sa vama. Tako da slobodno iskoristite ovu priliku, pišite slobodno u komentare šta god vam padne na pamet, šta bi trebao da promenim, šta da ostavim za buduće klipovi i tako dalje. I znači još jednom hvala vam na 1000 subscribera, znači iskreno se nisam nadao kad sam kretao da pravim, tačnije kad sam napravio YouTube kanal i tako dalje, ja sam mislio nema od toga ništa, ono, slabo to ide i tako dalje, bla bla bla. Snimao sam neke gluposti, neke igrice, ovo ono. I poslije kad sam prešao na vlogove, kad sam vidio malo neki napredak, mislio sam kao to je to, pa sam onda opet mislio, ajde neće ništa biti od toga, ovo ono. Tako da sad mi je ovo, kako se zove, neka odskočna daska za dalje. Znači ovih 1000 subscribera, znači to mi je neko pozitivna neka energija, pozitivne vibracije za dalje klipove i tako dalje. Znači slobodno pišite šta bi trebalo da promenim kod sebe. Znači još jednom, znači nemam 100 puta mogu da kažem, znači hvala vam još jednom na 1000 subscribera. Pišite slobodno neke predloge za neke moje nove vlogove, neke nove ideje i tako dalje. Znači još jednom hvala vam puno. Znači hvala vam puno, bez vas ne bih bio tu gde jesam. Krenut ću sad da snimam klipove, znači jedan vlog dnevno. Znači snimao sam do ovih 1000, sam snimao, izbacivao sam vlogove jednom u recimo 3-4 dana. Sad ću da snimam vlogove svaki dan, znači svaki božji dan gde god da sam po gradu, ovde, onde. Znači snimam vlogove za vas da bi napravio vama kvalitetnije, ono, ako ste već prijavljeni na moj kanal, bar da gledate kvalitetne stvari. Još jednom hvala vam na 1000 subscribera, pišite slobodno komentare i dajte slobodno predlog za sledeći vlog, šta bih mogao da uradim. Možete čak, eto, to je neka moja mala molba, znači da šerujete recimo neki moj klip na vaš Facebook profil, Instagram, Viber, neke preko poruka, znači uopšte nije bitno, da malo krenemo u akciju malo brže i da bude kvalitetnije. Hvala vam još jednom, znači po 50. put i budite tako dobri kao što ste bili do sada, lajkujte klipove, šerujte klipove, ja ću za vas da pravim još bolje vlogove i vidimo se u sledećem klipu. Hvala vam još jednom.